Marko, dugo pričamo ti, ja znam tvoje razmišljanja i ja bih rekao da je drugo poluvreme u stvari bilo to što ti tražiš od tvojih momaka. Ne samo što su padali golovi, već igrao je Radnički. Radnički obično ovdje igra dobro. To smo negdje konstatovali, danas smo igrali dobro. Imali smo mi kontrolu u prvom poluvremenu, negdje ono što smo znali, što smo i najavili da će oni biti opredeljeni da čuvaju gol. Čak ono što sam rekao igračima u poluvremenu, bilo je interesantno da posle našeg prvog gola oni i na 0-1 nisu izlazili mnogo, nisu probali da izađu visoko. Nisu tek negdje pred kraj. Pa dobro, to je više bilo što su im se malo razbile linije, što je stigao neki umor, onda su oni tako delovali na kraju. A inače, neki 37-8 minuta. Jeste, ali generalno dosta i većina ekipa dođe ovdje i stoji za lopte. I onda je nije lako baš tako lako pronaći prostor i ispasirati brzo. Mi smo i pored tog gola imali neke situacije već da vodimo 2-0. Onda se desio taj kiks. Izuzetno bitno za nas jeste da smo odmah posle toga dobili mi penal i da smo uspjeli da odemo sa pozitivnim rezultatom na poluvreme, da ne bi bilo neke nervoze, da ne bi bilo nekog jurenja. Mislim da je to ključni detalj utakmice. Posle kad se kako utakmica odvijala, mi smo imali kontrolu i dalje, samo što se više prostora otvaralo. Mi smo ga dobro koristili, da li iz akcija, iz lepih akcija, iz kombinatorike neke gde su ono što negde nismo napravili u nekih par situacija tamo u Trsteniku u prošlom kolu sad ispasirali, da li jednostavne golove u prazan go, što je odlika dobre ekipe, što je odlika kvalitetnih igrača i jedne kolektivne igre smišljene. Tako da moramo da budemo zadovoljni. Pobjedu smo očekivali, iskreno da budem, gledajući ovu ekipu koja je igrala, to sam negdje najavio, 80 minuta s igračem manje, jako teško izgubila prošlo kolo. Nisam očekivao da to bude stvarno ovako ubedljivo, ali eto, na naše zadovoljstvo je bilo tako. Radnički je Radnički i ovo će dobro da odjekne fudbalskom Srbijom. 6-1, 6 golova, teško bilo ko kome da je. Slažem se, kažem vam, i oni koji su gledali, a bilo je na sreću danas i publike, su vidjeli da ne možete da kažete da ova ekipa nije organizovana, da ova ekipa nije utrenirana. Jednostavno, oni su dosta disciplinovano, dosta su radili, momci to korektno pričamo protivniku, ali kažem, eto, sticam okolnosti našim kvalitetom pre svega. Uspjeli smo, pogotovo u drugom poluvremenu, napravimo i dosta situacija iz prekida, da ih ugrozimo, da imamo prečku odmah na početku i tako da jeste lepo kad date 6 golova, ali bitno je da imamo kontinuitet, da nastavimo da radimo dobro, da još u nekim fazama bolje igramo i da osvojimo bode. I ono što je dobro, ti imaš ekipu, nemaš tim, tako da možeš da povlačiš poteze u drugom poluvremenu. 3 igrača koji su također odigrali dobro, čak dvojica dali golovi, jedan su poništili. Tako da, dobro, Patija zamenjen, to majstori i treneri rade da publika aplaudira jer je zaista zaslužio. Da. Ali ova 3 momka koja su ušla, na kraju krajeva, uvek možeš i na njih da računaš. Apsolutno, pa i na njih i na ove koji su tu bili i na dobro, i to smo rekli u najavi, da je Petar Radičević van ovoga. To su još 2 igrača, imaćemo mi Veličković je debitovao dobro, deluje lepo. Sasvim korektno, on to s obzirom da je u zaostatku imao je baš dosta pehova kroz pripremni period i nema taj ritam koji imaju drugi igrači, ali tih 60-ak minuta koje je dobio, odradio korektno. Može i on da igra bolje, može da igra brže, jednostavnije, ali generalno to je ona razlika igrati za Radnički, igrati za Dubočicu, gdje u Radničkom je svaki pas bitna, svaka lopta je bitna, bitno je da se ide ka napred, bitno je da se prati neki tempo igre, da se osvajaju bodovi, dok tamo neke druge stvari mogu da prođu i mogu da se tolerišu i onda možda se toliko i ne primećuju. Ali ono što smo rekli za njega, on je mlad igrač, dobar potencijal, vidjet će. Danas smo osvojili 5 bodova faktički. Da, tako ispada na sreće našu da smo sad prišli na 3 boda razlike. Eto, imamo sad i mi jako teško gostovanje, imamo posle toga derbi, ali sad pre svega s ovim momci odmore pa da se pripremimo za Jagodinu. To je ono što je najvažnije. Sve je dobro, ide dobro i sve čestitke. Hvala.